Ja sam učestvovala u projektu Flying Carpet, leteći ćilim, i imali smo divnu priliku da letimo u Španiju, Tursku i Srbiju. Deca i vaspitači, imali smo priliku da učestvujemo u jednom projektu gde smo uspeli da povežemo tradiciju i nove tehnologije iz veštine 21. veka. Ono što smo jačali kod dece je komunikacija, saradnja i jedno prijateljstvo i druženje međunarodnog karaktera. Svi smo dobili divne veštine. Sam početak projekta je bila Evropska nedelja kodiranja, gde smo u stvari zainteresovali decu za početke kodiranja. Ono što je veoma važno, da su deca uživala i da smo imali mi kao predškolci priliku da se izmestimo iz neke rutine i da na jedan prirodan način i nov način učimo sa decom, igramo se i stvaramo nove prilike za druženje i učenje. Stekli smo veoma drage prijatelje. Ovo nije prvi projekat na kojem sarađujemo. Ideja rađa novu ideju. Samim tim pojačavamo naše druženje. Čak sam imala priliku da upoznam koleginicu. Ona je došla iz Turske i sreli smo se u Beogradu. Nastalo je novo divno prijateljstvo zahvaljujući Twinning projektu.